Bet liūdimino vienas kraštas veikia, tai ten aš tikrai sabotais. Jedan dan nisam snimao zato što imao sam dosta domaćeg i uradio sam ga. Vraćao sam epiko teper, bateri dobio sam za malo special, ali nema veze. Za malo, ali nisam ga dobio, ali ono, bolje straći drugi put, kako se kaže, ono baš nemam ja pojma. Uskoro pa ću dobiti ovaj novi emote i update u Stumble Guysu mi se puno sviđa. Znači, gledajte skinove kakvi su došli. Gledajte ovo, brati. Gledajte epic skinove, samo jedan je došao, ali ima veze. Rear nije ni jedan došao, ali došao je Pinokio kod Šoneta. Kako došao? Pinokio, brati, kod mene nisu došli svi skinovi. Ne znam što, ali ima veze. Ali ajde, krećemo. Ja sam hoću da snimim video, ne može kad mi čale svaki put uđe u sobu, ili debi ili baba. Znači, neko mora da uđe u moju sobu, neko mora. Uđi, evo. Sad mogu igram. Ok, krećemo. Imam, kao što vidite, 10.000 nešto tako je. To što... Stumble Guys je najbolji igra, morate to da priznate, jedno najboljih igra. Znači, toliko mi je zabavno, nekako ono, toliko je cool, ono, dosta popularna. Prije Stumble Guys, prije Brawl Stars bio dosta popularan, ali više nije, šta ću, mnogo mi je žao Brawl Starsa. Zašto ja ne radim double jump, brate? Ja se kupiram, hoću da radim onaj trik koji radi Impe, ali ne. Ja to ne znam da uradim, ja se kopiram, znam. I molim te pređi, ja sam bolno. Nema šanse da se pređe, pa ne. Izgleda da ovaj klovo mi nije dao sreće. Okej, hoću da aktiviram ovaj pes, ali ne mogu da aktiviram pes. Okej, to je uskoro potrebno naći tijepo i spinove. Što ima turnira, baš me zanima. Što je ovo? Što je ovo za 7 sati, ovo su me završili, kada ću ovo? Ovo svi su završili. Ovaj IT4 Okiel je pobedio. Bez draga, ja nikad ne mogu da uđem u taj turnir. Molim vas ljudi, svi uđite na kanal od mog druga Janka Makovića i vidjet ćete kako on radi ovo isto što rade devojke. Kao kada se slikaju, onda urade ovo sa prstima. Nešto, on je to uradio, imate na kanalu i zapratite ga svi. Želim da stignem do 10 pratioca, a ja želim da stignem do 100 pratioca. I moj drugi mi Drakojić, ja želim da stignem do 20 pratioca, možda se bliži 20 pratioca. A ja bih volio do 100, ali ja ne znam da li ćemo to ikada da stignemo, pošto dosta ljudi... Čunga jedno, sve će da se nabio. Juz kad bih imao pesnicu, nabio bih ga... Pa nogom u glavu bih ga nabio, nogom u glavu bih ga nabio, da ne pitam koliko. Udari najviše neko da mu udari, u finalima ću da ga roknem. Dobro, neću više nikoga nabio. E, ja sam prvi prešao. Ne, drugi sam prešao, ovo ima veze. Udavimo da li će da priđe ovaj goblin meč i prešao je. Ali chicken nije. Ima veze. Okej, što sam? Da. Na ovom videu bude bilo 5 lajkov, ja ću da snimim room tour, znači room tour ću da snimim, room tours snimam, dogovoreno, naravno da, znači snimam room tour moje sobe, ali mislim da mama neće da mi da, pošto ja skoro pa nikad nisam kod mame kuće, zato što meni mama uvijek radi i tata. Tata mi je danas druga smjena, to znači da ide u tri popodne, tri popodne na posu, a vratno se u jedan ujutru, što mi se meni to ne sviđa. Ali ima vas. Je li ovo finale? Jel nije? Mislim da nije. Ali sam mnogo dobar u Block Dashu, pogotovo u Super Slide, naučio sam onaj trik. Gle što radi robot? Pošto mi seca. Naučio sam onaj trik u Super Slide-u.
onaj trik, znate ono što rade onaj Exida Gaming, ono što radi Impe također, ne da se prebacimo drugi toboga, nego nešto drugačije. Mislim da vi to znate odavno, ali ja sam to tek sad naučio. Ali ne vama se. I to, prešao. I hoću da bude bota dash mapa. Ali ja sam mislio da će to da bude mnogo laka mapa, ali ona je u stvari preteška. Preteško se prelazi, nema šance, znači, da je pređem, znači, vidim ko će mapa da bude, a što jungle ball, što od svih mapa on meni da jungle ball, meni mi tu mapu, brate, kada vidim ovu mapu, znači, nešto mapa će, to je što je rekao, a stvarno, brate, vidiš ovu džunglu, znači, fuj, znači, ono, ko zna, i da, čuo sam da u novom adventu kada bude stupota će da u džungli stave ove lavove. U džungli stavit ću ovoj mape lavove. Kao lav koji samo stoji, ne pomera se uopšte. I da, stići će novi skin. Kada bude bio sljedeći update, stići će novi legendary skin. To jest novi special. I u sluci. Sviđit će novi special, to će biti neki Inferno Dragon. I da, meni mnogo za Inferno Dragona, zato što... Evo, sveći na koliko... Komforno rešenje za grejanje. Smanjite račune ove zime uz Hisense Inverter klime. Hisense. Ajde, požuri, hoću da pokažem nešto. Ajde bre. E tako, customize, vidite sad. Vidite. Gledajte ovako, gledajte ovaj special skin. A pogledajte legendary skin, isti, pogledajte zeleni special, a pogledajte ovaj legendary, pogledajte, pogledajte ovo, a pogledajte ovo, i gledajte Inferno Dragona, idi Inferno Dragon, nema, meni mnogo žele Inferno Dragona, to mi je jedan od najlepših skinova stavu guys, ali najlepši skin je plavi ninja special i plavi ninja legendarni. Pošto ja kao kad sam bio mali, ja sam obožavao da se pravim kojim sam ninja. To mi je bila omiljena želja. I htio sam da postanem ninja kad sam bio mali, ali sad sam youtuber i mislim da neću nikada da postanem ninja zato što moram da treniram karate, meni je fudbal dosta bolji. Ko trenira futbol, on je moj brat i košarku. Ja volim samo futbol i košarku, ništa više. I odbojku, pošto igram odbojku sa drugovima i sa devojkama, kada smo u školi. Po neki put, ali više igramo futbol. Skoči ovdje. Čekaj, opa, opa. Opa, opa, opa. Kamerica, cica, trebalo, ajde, jeću. Šta bih vi, svi pišite u komentarima šta bih vi voljeli da imate u svom životu. U svom životu, kada budete odrasli. Tipa, ja bih voljela da imam u svom životu, pa nešto. Hvala bi da imam da vam kažem, ja sam ovo naučio od roditelja. Ako svi u Africi, Afrika totalno napuštena zemlja, tu ima mnogo malo stanovnika i u Africi dosta ljudi nema ni telefone ni ništa, a dosta deci traži telefone, a ti deci iz Afrike su zadovoljni pošto vide loptu. Znači, nemojte nikada tražiti od roditeljima neku stvar koja vam ne treba u životu. Najviše vam treba roditelj i to, a ne telefon i tako neke glupe stvari. Slušajte uvijek roditelji i postićete, imate da postignete u životu dosta stvari. I Bog će da vam donese stvar koju vi želite, a ne da tražite od roditelja da kupujete sami. Prosto ja to nikad nisam radio. Tražio sam od roditelja PlayStation i nisu mi kupili. Naučio sam od roditelja da ne trebam, neću da tražim više PlayStation. Ali to, mislim, nije stvarno lijepo. To Afrika
Danci su mnogo srećni, znači oni imaju loptu, a mi iz Evrope, Latinske Amerike, North Europe, mi imamo telefon, imamo sve, a ta deca imaju samo lopte i balone i tako nešto. Znači, budite zadovoljni s onim što imate. Tu imam samo da kažem, zato što glupo je, tipa, mene moj drug prevario, meni je baba dala pare da kupim sladoled i Ogi je rekao, ne smiješ da jedeš sladoled pred drugima, ja sam kupio mom drugu sladoled i onda je došao Ogi sa parama i kupio sebi sladoled, ja onda nisam imao da jedem sladoled. I onda sam ja morao da jedem, onda sam ja morao da gledam kako oni jedu sladoled. Ovako, Ogi me privario, znači ne mogu da vedem šta Ogi je, ko će da radi, ali nema vas. I dalje mi je to jedan od najboljih drugova. Gde smo stali? Što sam baš htio da kažem? Ko je moj brat, ko trenira fudbal i košarku, to je moja legenda, to je moj brat, znači to. Što sam još htio? Dobro što mi udalje. Imam jednu stvar da kažem mom drugu koji je mlađi od mene, 3 godine. Jedan zove se Lazar, mnogo je mali, sladak je, on je toliko sladak, ima 5 godina i penje se na drvo. Znači, da li snimio sam taj video, to mi je bio 4. ili 5. video na mom drugom kanalu, ovo mi je drugi kanal. I da, zapratite me svi na prethodnom kanalu, tu ću snimiti inače video. Uzet ću moj stari telefon i uzet ću i snimit ću video ponovo. Jedno čekam. Šta sam ja htio da imam u mojoj kući kad bih bio mali? Pa htio bih da imam ono, znate ono, on je kao toster za kafu, sokove i piće, to bih ja volao da imam. Pošto je mnogo dobra stvar. Ali ja ne smijem da pijem gazirano, ali ne smijem. Ok, ajmo da počnemo da radim, da igramo. Dobro. Okej, ovdje mi udarilo prošli put i ponovno mi udarilo, ovdje neću da skačem. Dobre, juj, kako mi se sviđa ovaj banana skin, brati. Oni, ti ljudi koji su napravili taj banana skin, oni su legende. Znači, koliko je taj skin dobar, da li je Fall Guys stigu neki novi skin? Mislim da jeste. Da li to imaju skinovi? Mislim da imaju. Okej, čekaj da pređem. Ajde, dođite, prelazite mapu. Što sam ja htio da... Serbian, to je moj... Serbian i... kako se biš okazao, moj on youtuber. Serbian i Luka Ful su moji youtuber iz djetinjstva. Kad sam imao 4 godine gledao sam. Sad gledam samo Imperatora Fiksa i nikog više. I Serbiana po neki put. Zato što to su jedni od najboljih youtubera na Balkanu. I Šone također. Zapratite svi Šoneta. Da Šone stigne do 1 milion pratioca ili do 2 milijona pratioca. Znači Šone je legenda. I Imperatora zapratite također. Da bih stigao do tih 2 milijona pratioca. I ja da bih stigao do 1000 pratioca. I ja do 1100. Ali dobro, možemo da stignemo i do 1000 pratioca. Znači, pošto ja mnogo volim YouTube, pa nisam obožavao TikTok, a sad samo YouTube, zato što preko YouTube-a možete da gledate svašta nešto. Šta možete preko TikToka? Gledate nešto, šta vam je zanimljivo kod TikToka, brate? Meni se YouTube dosta više sviđao, ali nema veze, zato što TikTok je dosta popularniji. Ali meni je, po mojom mišljenju, YouTube popularni. Ajmo da stanemo ovdje sa video. To je samo da vam pokažem koliko imam profila u Zaxu. Mnogo sam dugo igrao i sa kopije sam, neću da vam kažem. Imam, evo, reciću samo jedan broj, a to je na kraju. Ne, moram da kažem u sredini broj, a to je... Evo, jedan. U sredini je broj 1. Znači, a prvi broj je... Šta vi mislite?
Evo vidite koliko imam trofija. Koliko imam trofija? 4152 trofija. Što je puno. Ovako. Sad ću da otvorim ovo Megabox. Ako ne dobijem ništa iz Megaboxa. Da. Ću da se roknem. Ali stvarno. Ok. Krećemo. Za 3. 4. Sad. Joj, nisam ti ovo da uradim, ljudi. Ne. Ok, ajde Megabox prvo. 5 itema. Kako? Pa brate. Koliko imam? Dobro, 16 sam. Ali ništa nisam dobio. Ja potrašim. Ne, ja brišim Brawl Stars. Meni Brawl Stars ne voli. Ajde. Puti, sada nabijem to. Ništa, ajde. To je to što se tiče videa. Neću da idem u Brawl Stars više. Ne sviđa mi sigurica. Potrašim gemove za džabu. Ako vam se sviđa ovaj video, lajkujte ga, subscribe se na kanal, veliki pozdrav i ćao!